želim dobru zabavu, koliko godina moguće. Da se zahvalim svima koji su se poklonili da ovaj gleda ovako kao što je sada, drugi godine po redu. Nadam se da će to da bude tradicionalno i sledeće godine još bolje nego što je to ove. Tako, treba da pričam da direktor ne dođe. Hoće onda isto da kaže ovo što sam je rekla. Ovo su spremali učenici i ja sam vrlo zadovoljna. Nadam se da ste mi vrlo zadovoljni. Imamo nekoliko štandova. Učenici su pripremili nešto što smatraju da je karakteristično za države u kojima se priča taj jezik. Obiđite, vidite šta vam se najviše sviđa, možete nešto da popite, možete nešto pojedete, možete da se latite mikrofona ako vam je do toga, nemate, da recitujete i tako. Nadam se da će ovo da bude uspešno, kao što je bilo prošle godine, nadam se da će sledeće godine kad neko drugi bude na mom mestu biti još bolje, tako mi se potrudili, za vrlo kratko vreme smo spremili ovo što sada vidite. To je to.